jako visoka pobjeda, mada je bila jedna čvrsta i jako dobra utakmica. Mislim da su gledatelji zadovoljni i prije svega mi smo zadovoljni, naš trener, mislim da se isplatio sav rad i trud. Tu su mnogo mladih igrača koji su, ovo su im prve utakmice u drugoj ligi, tako da smo svi zajedno zadovoljni svojom igrom i eto. Nekako su presudili tvoj ubačaj iz auta. Ne znam šta da kažem, ali mislim, to je nešto što imaš ili nemaš. Ovo jedno si bacio u gol. Pa da, evo, golmana sam iznenadio, golman je htio izaći na prvu i mislio da će imati živu, ali ispalo je tako. Hvala ti, Gegi. Koje je sljedeće kolo? Vukovar u gostima, isto se nadamo jednoj pobjedi, ići ćemo čvrsto kao i sada i eto, mislim da ćemo osvojiti 3 boda tamo kao što smo i doma.